Veliki pozdrav svima koji prate Triangle, dobrodošli u novi video i video u kojem ću s mojim današnjim sagovornikom analizirati i malo razgovarati o UFC-u 272, o prethodnom KSV-u i nekim dešavanjima u UFC-u. Moj današnji gost je na moje veliko zadovoljstvo, jedan od naših najboljih MMA boraca, Aleksandar Džokije Ilić. Pozdrav Ilke i dobro mi došao. Ćao Božo, hvala ti na pozivu i rado mi je da dođemo kod tebe ovde u emisiju. Hvala puno, drago mi je to da čujem i meni uvek čast i zadovoljstvo da porazgovaramo. Tako da nadam se da ćemo danas našim gledalcima pružiti zanimljiv sadržaj. Slažem se, ajde da rokamo, da pređemo na zanimljive teme. Pre nego što krenemo na zanimljive teme, ajde ti da čisto malo da uđemo u ovu priču. Ono što te najviše boli, to moramo da spominjemo. Čovjek si za koga bukvalno okačim ono, počeli su na mom profilu, okačim sliku mene i Nine, pišu mi šta je sledeći Zilketa, koja je organizacija. Da, svi hoće da znaju. Mislim, vidi, sad ti znaš privatno sve, normalno, znam da tebi mogu da kažem da nećeš da me ocinkariš, ali, nažalost, eto, dešavaju se sranja, kad moram tako se izražavam, sad opet je tu, nadam se da ću imati uskoro datum sledećeg meča, svašta se izdešavalo među vremenu, ne znam bukvalno ni kako bi to složio da to zvuči nekako ono normalno, da ne zvuči haotično ili nekako nabacano ljudima, ali eto, stvari su takve kakve jesu. To što smo mi planirali prvo nije ispalo tako kako je trebalo da ispadne s KSV-om, onda je došla ta druga organizacija, sve smo imali dogovoreno, završeno, očekivao sam meč uskoro, međutim to se sad nešto izjelovilo, sad sam opet u nekoj poziciji gde ono treniram, čekam, a to ti je ono najgore. Jer konstantno kao se sebe negde održavaš u nekim pripremama, da kažem, a psihički zna svaki borac da nije isto kad imaš zakazan datum za meč i kad ono treniraš i čekaš svaki dan da se to finišira i konačno da se objavi i sve ostalo. Tako da eto, nažalost, meni je sigurno teže nego svakom ovom pratiocu ili kako god, poštovaocu ili prijatelju ili nekom, eto, mi smo isto u tome i ja čekam to, nažalost, sad će ispasti u aprilu godinu dana od zadnjeg meča. Tako je, ali opet kako sam i ono rekao, skoro, znači, ono, ne pada mi na pamet da radim za džabe. Kad kažem za džabe, ne mislim doslovce za džabe, ali neću da idem ispod svojih nekih granica i ono što zaslužujem apsolutno, što sam i pričao, tako da dok se sve to ne sredi, nažalost, situacija je takva kakva jeste i na nama je samo da, jel, čekamo i da treniramo, ništa drugo pametno nema da kažem. A i ona stara poslovica koja kaže, ako sam sebe ne poštuješ, neće ni drugi poštovati. Pa, apsolutno, ja sam to pričao, ja sam došao neke godine gde ne mogu više da idem glavom kroz zid, da prihvatam neke short notice, tek tako, bez neke velike nagrade, tako da, to sam sve prošao i došao sam onako, zreo sam i mentalno i fizički i osjećam se stvarno u prime u nekom sada da mogu da pružim najbolje svoje izdanje, ali opet to treba da se sve skocka i da sve bude kako treba, ali sve, eto, počeli s tom koronom i unazad već dve godine razno razni borci imaju problema i organizatori. Slažem se. Tako da šta je tu je? Eto, i nadamo se da će se to malo unormaliti. Mislim, eto, dosta organizacija je zaživelo, krenulo je nekih novih, malo su stale i na noge i publika je krenula, to je ono što nas sve ohrabaro i eto, nadamo se da ćemo uskoro uživati u tvojim mečevima. Tako, ja se takođe nadam jer sam se i ja uželao i verujem da se i ljudi koji vole da gledaju moje meče takođe su se uželali, sigurno. Sigurno. U Beogradu si još, koliko si ovde, došao si eto malo da treniraš? Malo da vidiš prijatelje. Pa u Beograd sam upravo došao zbog tog finiša priprema nekih koje trebaju da se odrade za taj meč, koje trebao, sad već mogu da kažem, trebao biti krajem marta, početkom aprila, međutim to se sad ispomeralo. Tako sam ja te nekako pripreme, opet kažem, preformulisao i samo, da kažem, malo sam oborio neki intenzitet treninga, opet radim na sebi. Ljudi su, to mogu već da kažem, ljudi su vidno primetili da sam, da kažem, veći, da sam dobio koje kilo. Ja trenutno imam 98,5-99 kg, tako se trenutno krećem.
evidentno da tih 3-4 kg prave ogromnu razliku i nije tajna. Ja sam mesecima dizo kategoriju u smislu jer sam izrazio želju da se oprobam i u polu teško, jer sam to pričao i ranije da mi je muka tih skidanja za, opet kažem, neki novac koji dobijamo, za koje za normalne ljude verovatno jako velik, za ljude koji se bave bilo kojim profesionalnim sportom, da, je to nešto da smešno, jer opet kažem, verovatno neki, sad opet će ispasti da vređam, ali neki fudbaler verovatno u drugoj ligi ima mesečna primanja veća od nas, tako da nažalost tako je kako je, ali ne mogu da ono što kažem, da radim protiv sebe i nešto što više nema smisla. Tako da bio sam u varijanti da probam tu polu tešku, jer ne vidim poentu da se skidaju po 15 kg više zarad nečega, jer si primoran. Iskreno ti kažem, ja bi najviše volao s bilo kojim borcem se, kad bi se dogovarao meč, kad bi organizacija dozvolila to, da se ne skidaju uopšte kilaže. Apsolutno mi je nebitno koja će kilaža biti, niti da će razlika biti u nekoliko par kilograma, jer vidim posledice nakon svakog teškog skidanja, nakon svakog meča na svoje telo koje se odrazuje, i tako da, šta znam, eto, hteo bi da probam tu 9-3, realno ja šta bi skidao sa 98 kila na 5 kila bi skidao, mislim, to bi bilo stvarno smejurija. To je mogao skinem u zadnjih 30 sati, bukvalno, ali hoću da uživam u celom procesu. Jednostavno, toliko godina sam sad već tu, znači 13 godina u ovom sportu, i hteo bih da stvarno uživam u tom procesu, da vidim kako izgleda fight week bez te vrste stresa oko skidenja kilograma. Ali ono što kaže, verovatno mi je mozak proklet i telo, da bi verovatno i u fight weeku krenulo da mi telo automatski ono spušta kilažu, jer je svesna cele situacije, naviklo je, i sigurno, to sam vidio da je Adesanja čak spomenuo sa Blahovićem da on ne želi jednostavno bude ispod limita, ali da je on bio na neki 21 kg to na dan meča ili tako nešto. Ali hteo bih da probam, jer mislim da bih mogao da radim jedno i drugo, s tim što ne vidim poentu skijati 15 kg za eto, mogu kažem, par desetina hiljada eura ili dolara. Tako da, ako su neki mečevi bitni, ako je neki kontender, ako je neki title shot ili nešto, rado bi skidao na 84 opet, ali ne vidim poentu zašto ne bi probao i 9-3. Što da ne, mene boli činjenica kad vidim da na amaterskim takmičenjima, slobodno mogu reći, klinci su počeli da se zaluđuju s tim skidanjem kilograma. Mislim, dobro, oni gledaju starije MMA borce kao što i treba, ali opet mislim da je to malo je oduzelo to. Slažem se, u pravu si apsolutno, i evo, baš kad smo se sad dotakli te teme, ja sam svaki put pričao i savjet ove mlađe borce da ne skidaju kilograme za amaterska, jer će tek skidati za profi. Nisu svesni koja je razlika kad imaš 10, 15, 20 skidanja kilograma iza sebe, i kad nemaš, apsolutno njih organizam je mlad, može to da podnese, da se bolje oporavi, brže oporavi od nas. Ja gledam svoje telo sa recimo 23-25 godina, sad apsolutno nije isto, iako sad izgledam muskulaturnije, krupnije, u primu sam, nisam više klinac, nisam više mladić ni momak, nego osjećam se kao čovjek, sazreo sam, ali trening, oporavak između treninga mi je sad znatno sporiji nego što je bio. Tako da oni te stvari što rade sada, kasnije dođu na naplatu, kao što smo i mi osetili. I evo klasičan primer, juče je bio baš mali Ogi Mićević, koji je apsolutno promenio kategoriju. Ja sam, sećam se, 2014. isto sam radio 93 amatersku, jer u mojoj kategoriji su neki određeni borci izbegli kategoriju, i onda nije ostalo upražnjenih mesta i bilo je bukvalno nas troje da se borimo u 84, i onda seća se tada sa trenerom, sam pričao zašto ne bi prolio 93. Ja sam radio sa 88 kila tada 9-3 kategoriju i osvojio sam je. Jednostavno, oni su svi još mladi momci i nije isto. Znaš, da je profes... Tu treba skill da se pokaže, ako ne možeš amaterski da dobiješ na skill... Apsolutno se slažem, oni su svi još momci koji se razvijaju, tačno viš po njihovom telu, da im ne fali skilla toliko više, pričam za te naše momke u klubu, nego i samo fali ta eto muskulatura i to da su upravo tih 10 godina koje razlike, da je jednostavno od kostiju sve očvrsne, mišići, struktura cela se promeni i ostalo, to im nedostaje, ali za amaterski nivo ja mislim da je to apsolutno nebitno. Ja sam gore imao u Švajcarskoj tog momka što sam izveo na svoje prvo takmičenje za svoj klub,
I nisam teo da skidam kilažu za njega. Prvo, ne znam da će taj momak ozbiljno se baviti tim sportom. On je izrazio želju, ali još je rano pričati o tome, godinu dana treninga i sad on treba skidati neki 10 kila, 7 kila, 8 kila, dan merenja i dan meča. Ne vidim poentu, ono, tako da recimo taj momak koga sam ja trenirao, to jest i dalje treniram, ovaj, radili smo kategorije 93, on je imao 93 kilograma na merenju, prihvatili smo i mečeve sa momcima od 100 kila, opet kažem, to je amaterski nivo, mislim, treba da se oproba i treba da vide, drugo je profesionalni sport. Malo se klinci za to čuvanje skora, vidim da je to sada i bitno i na amaterskom nivou, mislim, po meni, to ti je kod igraš u omladincima futbol i kao ne smeš da izgubiš, smeš da izgubiš, zašto ne smeš da izgubiš, mislim, tu trebaš da probaš neke stvari, eto, kad smo se dohvatili Ogi, eto i gledalcima da objasnim, to je momak koji tačno se vidi taj takmičarski duh, recimo to je momak koji mogao je da radi juniore prošlo takmičenje, on nije hteo, zato što je dominantniji od ostale. Znači, mislim, opet i kažem, to je toliko nebitno, mislim, mi smo se smijeli, znaš, sam Vaske kako me puta zezo za amaterski mečan, ali koga briga to, mislim, ja sam imao tu neku amatersku poluprofesionalnu karijeru, bio sam poražen prvi profesionalni meč, doživio sam poraz. I šta ti znači to? Evo, apsolutno, to ću ti kažem. Ti bio neporažen amater. Apsolutno, to ću ti kažem, tako da je jako bitno njima i oni, dobro, oni momci sad već na drugom nivou i 2022. godine imaju rvanje i grappling takmičenja i Vojče skoro te odije neke boks. Mislim, ono, imaju sve, bukvalno mogu da radi, da se oprobaju. Ja sećam i kad smo radili, pa ja ne znam da li je bio grappling turnir jednom, dva put godišnje. I to je bilo nešto, daj Bože, da se skupi neka kotizacija, se neko dovede, ostalo nikakvi MMA turnire, amaterski mečevi nisu postojali, bilo je nekih par organizacija koji su nešto tu trudilo, to je bilo sve jako opet, jako nizak, tako da je njima sad to top, mogu se oprobaju i ono što je, eto, simpatično bilo, juče slušam ovaj prenos na areni, ovaj, MMA ligi, Jogi izlazi i sad kao komentatori kao da li će moći 7 kila velika razlika, ja se mislim, ono, ljudi, taj mali, mislim, sparingu je, kad kažem mali, ne u smislu ga pocenjujem, go. Mlađi je od mene, ne znam koliko Ogi više. 2004. Ogi, ako se ne varam. A eto, 15 godina je mlađi od mene, mislim, znači taj mali jebote radi sparing sa mnom. Je, i znaš ono, ako radi sa mnom, ne vidim problem, zašto ne mogu da radi amaterski nivo s nekim 84. Kad je osjetio i mene i na rvanju i na parteru i u stojci i nebitno na žici gde god. I onaj nivo MMA je baš visok što on posjeduje. Eto, ja to isto pozdravljam, podržavam, opet on je pokazao da je ovaj, stvarno klasa i talenat i u glavi je takmičar, vidi se to da ima apsolutno glavu za meč. Ali ajde, kad smo se sad dovatili njega da ne ispostavim drugi, mislim Veki isto, eto, velika pauza, vidio si juče kako je odradio. Slušao ugao, sve prati, sve kapira, kompletan je, odlično, Luka isto nastavlja da dominira, ovaj, radi pametno, atraktivan je isto, nema šta, bilo si mi i Ralević je isto kako da radi. Vidi se napredak, znaš, vidi se da momci rade, vidi se i više nije ono, znaš, ako je bilo ono kod nas u klubu, kao, vi radite samo stand up. Pa ko će da mi kaže juče kada je pogledao na amaterske klince da se nerva i ne radi džiu-džitsu. Znači, Veki zauzima poziciju i okreće protivnika ka Savi da može da ima pogled da sluša Savu šta ćemo pričati. To je baš visok nivo. Mislim, tu treba pohvaliti Savu jer ovaj... Ajde sada ne bi krenuo neku temu koja bi neko pogrešno protumačio, ali Savo je jedan od retkih modernih trenera, ima ih još par u regionu. Bez da se neko uvredi, dosta trenera je staromodno, drži se nekih staromodnih principa i nekih stvari, jednostavno ne ide u korak s ovim sportom, što je jako bitno, kod nas je to, upravo se vidi kroz te klince takmičare, gde se vodi računa od bukvalno basica do footworka, do svega ostalog. Gde ono, nema one taktike prednji direkt double leg, znaš ono. Telo, glava. Da, znaš ono, čukaj malo uzim, znaš, to je nešto što je prevaziđeno i ja opet kažem, ne možete se trkati sa golf dvojkom, trojkom, sa sadašnjim, ne znam, nebitno, neki novi auto. Vidi, ti prvi imaš mogućnosti da odeš u bilo koji klub, svaki klub bi te prihvatio. Nemaš taj uopšte, ono, nemaš taj problem da kažeš nekom ako ti nešto smeta, tako da Savo stvarno nije dobar trener, ti prvi ne bi svoju karijeru poverio njemu. Ja razdajem, to znaju svi ljudi oko mene, ja razdajem apsolutno druženje privatno i trener, ja sam rekao i njemu Igoru da ovaj, jednostavno da nisu to što jesu, ja ne bi bio s njima, mi možemo se družimo da
sutra ne znam šta, budemo i drugovi, i prijatelji, i kumo, i sve, ali jednostavno posao je posao, posao ne treba da trpi, i ako ovaj, nema napretka, ne osjeća se da je nešto tu kako treba, bože moj, pa ne možemo sad, mislim, znaš, apsolutno ne vidim tu nešto, je sad, ovaj, ja nisam neki tip koji, kome treba neka vrsta samopouzdanja, sad moram da imam preko da sparingujem sa, ne znam, Adesanjom da bi ja kao sebi, ja super, to je to, glava mi je ucentrirana i ostao, jer ljudi ne kapiraju da masa boraca koji ode u neke velike džimove ne dobijaju pozornost, ne dobijaju pažnju, već su upravo oni sparing partneri nekim drugim borcima, pa ako se dokažu, dobit će to da radi runde neke s nekim borcima itd. Sad, ako već imate neki dobar odnos s trenerima, sa borcima, sa ne znam uopšte organizacijom tog kluba, menadžmentom, to je nešto drugo, ali realno, evo, dajem glup primer, bili smo na Tajlandu, Tiger mu i taj, apsolutno se isplati otići tamo, ali ja ne vidim sebe da se spremam tamo za meče. Jer ti imaš, znaš i sam Bože, imaš 80 profesionalnih boraca na tatamiju. Ko će tebi da da pažnje? Tamo se podrazumeva da ti već znaš, apsolutno od svih osnova formi tela, basica, kretnji, ne znam, odbrana, napada, otvaranje uglova, 10-15 rušenja, odbrana od rušenja, znaš, apsolutno sve principe, to je, znači, jako zagrevanje, 2-3 drila, čisto se ovo, može se pokaže jedna, dve tehnike koju 95% znaš, viđao si je već, neke sitnice, detalji, samo sparing, samo meso, samo meso, samo meso. I onda jebig imaš jednog Khalil Rountree koji uzme i baca laktoje na sparingu. I boli ga kurac. Znaš, ti treba da preživiš 6-7 nedelja sledećih, da nepovređen uđeš u meč. Mislim, nepovređen kad kažem, to je nemoguće, svi vuku neke povredice sitne. A u smislu da te ne onesposobi da ono, vidio si Petar Jano kao to onaj na Tigeru. To se dešava, ali ja jednostavno, ovaj... Drugo je kad imaš odnos sa sparing partnerom, gde znaš da te neće povrediti, nakutirati, neće ti slomiti kičmu, ne znam ja na kraj krajeva, ja sam navodio i onaj supleks od Janikovskog, da se ja već tako doživljavao sam te situacije na treninzima, mislim, nije mi strano, ali ne može niko da mi kaže da je to normalno da tako zavrljači sparing partnera na sparingu, na glavu. Dešava se po velikim džimovima, mislim, realno da se ne uvredi, ali MMA sport je skup, ljudi sa malo većim egom koji žele da se dokažu jedni drugima, da su dominantniji, da se dokažu trenerima, i prirodno je da se potuku ljudi, da... Ne, apsolutno, ne kažem ja da ne treba zategnuti, da ne treba ono, ali jednostavno, ne mogu ja da zategnem sparing sa 10 unci rukavicama ili 12, bez štitnika za kolena ili lakto, ja bacam kolena i lakto iz klinča. Znači, jednostavno, kad vidite, ne znam, Valentinu Ševčenku ili nekog koji, recimo, uzeo sam nju kao primjer, nju često ljudi mogu da vidi na sparingu, to su štitnici za lakat odavde koji idu do ovde, to su kacige, to su 16-18 unci rukavice, to je nešto drugo, to je onda okej, pozdravljam, razumeš, znaš na čemu si ostao. Masu puta sam vidio da ljudi, recimo, rade MMA sparing s malim rukavicama, rukavicama za meč. I onda ja sad treba da objašnjam nekom, ne znam, Rusu, Slovaku, Brazilcu, Japancu, Čečenu, tamo, kako, vrate, mu udaraš 4 unce na sparingu, pritom ne znate se i znaš da neće to biti lagani sparing. Da. Znaš, tako milion tih nekih sitnica, znaš, koji ovaj, ljudi ne kapiraju, nije sad ti dođeš tamo i tebe sad svi čekaju širokih raširenih ruku, o, super, ti si došao. Znaš, i ako nemaš ozbiljno neku reputaciju, verujem da sad, ne znam, dajem primjer, Aca Rakić da ode bilo gde na svetu, će ga dočekati i da će ga gledati i uvažavati, ali na primjer mene ili neku, da ja sad odem, ne znam, u neki full gym, nebitno, okej, okay, ljudi te znaju, prepoznaju, pamte nešto, ali... Moraš da se dokažeš tamo. Naravno, svugde ćeš morati se dokažeš. Ja sećam kad sam otišao na Tajland, bio sam 3 puta, zadnji put kad sam bio, svi su me znali zbog upravo nokauta sa Janikovskim, se to vrtelo toliko, i upravo je dosta ljudi htjelo da radi rundu s tobom. Neko hoće da, ono, odradi, da proba, neko hoće da se dokaže. Tako da je uvek je tenzija. Za neki naredni period, da li planiraš, eto, van Beograda, da posetiš neko mesto gde bi, eto, prošao kamp? Pa, spontano, ako se otvara neka situacija, zašto da ne, znaš, apsolutno nemam ništa protiv toga. Samo sam uvek više za ljudi koji radi za tebe, za tim koji radi za tebe, koji je oko tebe, ne u smislu sad tebi treba neko ti donosi, prinosi vodu i da ti tapše pleć, kaže ti si naš šampion, najbolji si. Ali jednostavno da vidiš da neko će me izdešao da odem negde i nema ko ti drži fokuser, mislim, moraš da platiš, moraš, apsolutno, kapiraš šta ti kaže, jednostavno, to je mašinerija gde toliko boraca dolazi da... Si jedan u nizu samo. Tako je, mislim, dešavalo se da odemo u Tiger i da tada
glavni trener Hickman ode sa UFC borcima u Australiju i nema ga 7 dana. Trening drže pomoćni trener, koji nije loš trening, ali tih 7 dana mi ništa nismo naučili, samo smo sparingovali. Znaš, tako da nije to baš tako kao što ljudi misle, ti sad odeš, jer se pokazivalo već u nekim mečevima da ljudi odu da se spremaju negde i on je samo dobio tamo sparing partnere, što opet kažem, nije loše, možeš da usvojiš nešto, ali s kilom ništa nije napravio, ništa nije novo video i na meč opet ništa nije novo pokazao. A meni se upravo dešavalo da kogod ljudi pričaju da se videlo da se iz meča u meč nešto tu desilo, promenilo, iz meča u meč je bilo bolje i ostalo, tako da je to okej. Hteo sam malo da porazgovaramo o događajima koji su iza nas. Voleo bih da započnem eto sa evropskim događajem, sa KSV-om 67, gde smo imali eto trojicu predstavnika, dvojicu nažalost, stvar je Evslavno i otpao meč sa naših prostora. Eto, ajde kad sam pomenuo Evslavno i otpao meč da prokomentavišemo to, lik baš nema sreće, eto on je otišao na Floridu, radio je pripreme, otkazao mu je protivnik, da, skinuo je kilažu. Uglavnom, dobio je zamjenskog protivnika u Fight Weeku koji nije prošao medical check i na kraju nije hteo valjda da skida kilažu. Da, čuo sam da nešto, da ovo je, mislim, vidi. Ja sad opet kažem, to je verovatno pametno na kraju odrađeno. Ja znam sebe i znam kako bi ja odradio, ja bih rekao, boli me dupe, nek ima 100 kila, ako sam već rešio, ajmo da se, ono, da odradimo to, jer prošao si ceo fight camp, skidale su se kile, radilo se tu, znaš, ono, očigledno da lik nije sigurno u takvoj formi kao što si ti, ne znam da li je bio u pobjedničkom nizu ili nije, to već nisam ispratio ta polođa. Ima na kontender je radio izgubio od... Ali evidentno je da si ti u prime-u, da si u formi, da si u winning streak-u, ako se dobro osjećaš, mislim da 5 kila razlike tu ne pravi nešto, ali opet kažem, ograđujem se jer ne znam, nisam ispratio sve. Šteta, mislim, me isto dešavalo jer sam 1000 puta završavao kampove i u Fight Weeku mi su otkazivali meče i gde tada je bilo mnogo teže i naći zamenu i ne znam ja šta po tim kad smo bili po manjim organizacijama, uvijek je bilo problema. To je jako loš, mislim, iskreno, ali dobro, šta je tu je, tako da... Eto, navodno će dobiti priliku uskoro, sledeći event. Ali opet kažem, samo što on opet sad treba da ulazi u kamp, formu, opet će da skida kilograme, da li će to se odrazi, ne se odrazi, ali verujem da oni to rade pametno svakako. Filip Pejić, nažalost, izgubio meč, eto, vodio je do samog kraja, teška na kraju povreda, mislim, Pejić je lik koji stvarno uvek pruži dobar meč, pobedio ili izgubio, ali eto, bukvalno uvek mu malo fali. Imao je, da kažemo, možda je pobedu do zadnjih 7-8-10 sekundi i na kraju, eto, poraz nokautom. Koliko sam uspio da vidim, polomljen mu je nos i orbitalna kost, baš onako je jezivo izgledalo, iskreno nije bilo lepo ono videti. Ako pričamo o Pejiću sa strane borca, ja isto apsolutno se slažem, znači ja kažem taj dečko je, mislim da ima sad neki jako loš zadnjih 6-7 meča, 5-6 poraza, ali apsolutno pruži dobar meč, apsolutno se isplati njega imati na fight cardu. Dobra je borba, nikad nije dosadna, to je ono što je bitno, uvijek bi gledao nekog i ko gubi, a da je atraktivan, nego nekog ko pobeđuje na neki katastrofalan stil ili split decision ili ovo, ono, niti imaš od njega neki marketing, niti imaš wow, niti imaš ništa, ono, tu je, a tvrd je, znaš. Tako što s toga tiče, si on i radio i sa kvalitetnim borcima. Short notice i on, mislim, nije totalni, ali kraće vreme. Ja sam realan, kogod ljudi srali ili ovo, ono ja kažem, znači imao je protivnike dobre, imao je neke short notice, ulazio je, borio se dobro, ostavljio je sve od sebe tamo, svaki put, to se evidentno vidi. Da li je negde uzrok sreća, da li je negde uzrok... što neiskustvom nije priveo borbu kraju, da li je, mislim, to može sad, to oni znaju bolje nego ja, da nešto sad se pravim pametan. Mislim da je dobio ovog puta dobro protivnika, u smislu za njega dobro, za njegov tim. Mislim da je ovo bio pobedljiv protivnik i mislim da i Pejić jeste bolji borac od njega, ali na kraju krava, ko to pamti kad ti stoji poraz? To sam pričao više puta i za 5 godina redko ko će se setiti da je on vodio ceo meč ili šta, nego samo uđeš na share dok to polođi ili gde god, više porazi i to je to. Kaže, ljudi te pamte onako kakav ti je poslednji meč. Nažalost, mogu si da imaš 100 pobjeda pre toga, izgubio si poslednji, ti si u očima ljudi. To je tačno, to je tačno. Darko Stošić, nažalost, eto, doživio je prvi poraz u KSV-u, imao je tu priliku da napadne titulu, nažalost nije osvojio. Defrajs je dokazao da je to već je bio bolji borac, da je nametnuo svoj stil na koji Darko nije imao odgovor.
onako poprilično lako je stigao do pobjede, eto krivo mi je zbog Davka koji eto imao je težak put dotle, ali nažalost eto i ta težinska razlika kao i stil borbe koji ima De Vries definitivno mu nije odgovarao. Šta reći, mislim Darko je sam odobrao tu kategoriju, upravo ti to kažem, on je svestan što znači skidanje kilograma, video je to i apsolutno se snašao u toj teškoj KSM odgovara jer su ti teškaši tamo KSM, slobodno mogu da kažem, tehnički najnepotkovaniji od svih težinskih kategorija, dosta sporiji, dosta, on je dosta brži, eksplozivniji, ima taj uvek puncher chance i nokutarsku snagu, iako ima tih 105 kila, ali opet se velika razlika između De Vriesa i prethodnih kontendera s kojima Darko uradio, ne želim da umanjim Darkove prethodne tri pobjede, nego jednostavno mislim da su ljudi očekivali totalno nešto drugačije, ja sam upravo znao da će biti težak meč, video sam kako De Vries jednog narkuna koji isto, ti ćeš me možda ispraviti da li je on crni pojas u džiu-džici, mislim, šta pričati, ono, čim je na podu, ono, Darko je dosta i preživio, dosta je uspeo da izađe iz nekih teških situacija, mislim da je De Vries to rutinski završio, tako da ne oštajam ništa, nego da Darko svako pokuša napravi neki winning streak, pa da dobije možda opet neki title shot, što nije daleko, jer težinska kategorija u KSV teška je loša i nema pretjerano puno tu kvalitetnih kontendera da se opet, mislim, ja mislim da je on opet prvi kontender, ko će biti ispred njega. Vidi, Darko i ove borce što je radio s njima, mislim da je bolji od njih i da bi mogao opet još jedan krug doradi da ih još i ubedljivije pobedi. Ja se slažem s tom, ne vidim tu ko bi mu napravio problem. Ne znam, možda će KSV pokušavati, vjerovatno da je sad možda Pudžijanu neki title shot ili će možda da gađaju neki revanš. Vrlo moguće će Darko opet raditi revanše sa ljudima koji ih je već pobeđivo, jer nema tu nekih teškaša, ne znam, morao bi malo i da pregledam i da ono, ali u principu to je to. Eto, Darko je onako i sportski prihvatio taj poraz, svakako susreo se s nečim što se do sada nije, sigurno će mu značiti znak gde ima mesta za napredak, tako da biće zanimljivo vidjeti ga u narednom meču. Da, sigurno, mislim da je njemu KSV idealna organizacija i da to se i pokazalo, mislim, nema šta, vidi se i po njemu, vidi se velika razlika u odnosu na UFC, još što se tiče i samopouzdanja i marketinga i mečeva i svega, mislim da i Darko provalio šta njima treba i šta oni vole i to je to. I eto, na kraju De Vries rekao da se sa čvršćim borcem od Darka još nije susreo. Pa to je upravo velika razlika između prethodnih teškaša koji su radili tamo, mislim, ti vidiš i sam koja je ta kategorija, koliko je problem kad oni narkunu daju dva puta za redom skoro title shot. Znači, oni su po svakom cenu žele da su poljski borci dominantni, vide da nemaju nekog kvalitetom poljskog teškaša i ostalo, i onda, mislim, realno se ne lažem, Vladare Kita, onaj Antrešče, kako se zove, onaj, zaboravio sam, i ostali, jednostavno nisu kvalitetno budu šampioni bez te u toj organizaciji, Pudžijanovski, ne znam ko je tu sve još, nemaju kvalitet da dobiju Phil De Vries. Znači oni očigledno ili mora potpisuju nekog novog, a njima opet je draže da je to neki poljski vorac, a Poljaci dugo nisu izbacili nekog teškaša. Poljski teškaši rade 8-4 uglavnom. Mislim, imaju Tiburu. Omeščuka koji radi ACA. I dobro, Blahović je polu teška, ali on je, mislim, realno teškaš. Čovjek koji skida vratno sa 110-115 kila na 9-3. Sigurno. I nekako vidim da je KSV želeo da Darko pobedi, da su ga i videli kao novog šampiona i publika je definitivno u hali bila na njegovoj strani. Da, pa De Vries je koliko već, od kada je došao u UFC, ima jedan meč i odmah je dobio priliku za titul. Da, 7 borbi, 6 puta. Tu je, pa promjena svaka, mislim, ono, opet, šta znam, verujem da su Poljaci bliži nama nego Britanci. Ako se KSV šivi na to tržište, ništa, to je to, razgovarali smo o KSV-u. U stvari nije to. Kad pričamo o KSV-u moramo da spomenemo dvostrukog šampiona i neko mišljenje o njemu. Roberto Soldić je stvarno počistio, eto sada i srednju i welter. Onako, ceo svet je sad imao priliku da ga upozna protiv ubedljive pobjede protiv Kalidova. Dao je dosta intervju i za MMA Junkie, za MMA Fighting i onako za portale u Americi. Bukvalno sada svi žele da ga vide u UFC-u.
Pa to je, ja sam to pričao već nekoliko puta i unazad par godina, mislim da ne znam šta više dodam, Robo je stvarno prešao igricu, ja sam za njega odavno pričao da je on daleko najbolji borac u Evropi, daleko najbolji i čak u 8-4, iako je velteraš, da jednostavno čovjek je neverovatan, mislim odeš u Ameriku, izdominiraš borce koji su i top 10 u svojim kategorijama na sparinizima i ostao. Mislim da je to pitanje vremena, sad tu je pitanje šta on i njegov tim žele, on sigurno u KSV daleko najplaćeniji, plaćeniji sigurno od Podžinovskog, Kalidova i ostalih. Kući si, tamo si bukvalno njihov superstar, sponzori, sve ti je tu, ugovor koji je ono nerealan, nerealan za Evropu, tako da mislim ono, opet kažem, samo je pitanje da li on želi, su neke izazove nove, a verujem da želi. Opet i on je mlad, 26-27 godina koliko ima, 95. Tako da, šta znam, ja bih volao da ga vidim u UFC-u, ali šta god oni da izaberu, ljudi su uvek imali za njih neke, za njega i njegov tim, neke ono sumnje, da li je trebao da radi sa Ramosovim, da li je trebao da ide onda što radi o Cage-u, da li je trebao Mankovskom da uleće na short notice, da li je trebao s Kalidom, šta će mu to, šta će mu sad, ne znam, da izazove ovog u 9-3, mislim, znaš. Svaki put je bilo neko ko se pitao nešto, ali oni su svaki put to što su izabrali ispostavilo se kao savršen potez, tako da berem koji god organizaciju da izaberu, da oni znaju šta rade, bolje nego mi. Tako, i vidi, Robo je pokazao da je stvarno bovac, sad to što si spomenuo, on je uleteo short notice Mankovskim na KSV. Evo, mi smo prošle nedelje tražili bovca na 77 za onog Poljaka, ponudio sam svim borcima u regionu i oko regiona, ma niko ne pomišlja da uzme to. Mislim, Teto, ti znaš, ti si uzeo Janikovskog, vidi, sad su nudili i veće pare nego tad, znači samo da neko uzme. Normalno. Nema, ljudi neće, prave se... Svi pričaju, ali onda kad treba da se izlete, ja opet kažem, retko kad da će borac sa ovih prostora, to će se promeniti verovatno, ali mi moramo toliko da izgradimo našu reputaciju, nebitno regionu, da li je Srbija, Hrvatska, Crna Gora, Bosna, Makedonija, kogod. Moramo da izgledamo toliko reputaciju da tebe traži. Mislim, mi uvek ulećemo da popunjavamo mesta. I čekaš svoje šanse. I ljudi očekuju tebe i da izgubiš i ostane. Znači, ti moraš da čekaš šansu i da spremno letiš. Neće ti niko ponuditi ugovor i kaže ti, aj ti Žiko, sad za 6 meseci se spremi, mi ćemo te najaviti, samo ti lagano uživaj, ovo su ti kalendari takmičenja, ovo će ti biti... Izabere kad ti odgovor. Da, mislim, to ne postoji ništa, tako da eto. Soldić je radio short notice i Cage Warriors i KSV i sa Amosovim i bilo je tu još uskakanja, mislim. Glupo je pričati više o njemu, on je daleko toliko otišao ispred svih u regiji da je to nešto nezamislivo trenutno. Slažem se, level up. Da porazgovaramo malo o UFC-u koji je juče održan, UFC 272, koji je predvodio duel dvojice bivših sparing partnera, Drugara, Cimera, prijatelja i svega još što ide uz to, Colby Covingtona i Jorge Masvidala, meč u kom se godinama pričalo, konačno smo imali priliku da vidimo dobar meč sasvim, nekako i očekivana pobjeda Covingtona, ali eto, treba pohvaliti obojicu, stvarno, eto, dali su dobar meč. To je nešto zanimljivo što sam ja uvijek gledao sa strane, dešava se par puta da se hajpuje neki meč i da bude ono kao, ne znam, kao Luis Engano ili tako nešto, naš, ili debitno, sad čak i Cyril Gane, znaš, da ljudi misle sad će ovo da bude ono vatromet od prve sekunde i onda likovi se 2-3 runde gledaju u kočnici nekoj. A za ovo se znalo da za ovo se znalo da apsolutno ne postoji to šansa da se desi. I nema šta, Covington favorit, očigledno. Ono, recimo, vidio sam kladionice kakve su dali kvote, 1.25 na Covington. Nije slučajno bilo i ispade da nije slučajno, da je to bila sigurica, međutim, u mojim očima nije bilo tako. E sad na meču, šta znam, prva runda, mislim da je mislim da je generalno Jorge Masvidal u zadnjih 7 dana videlo se da njega mnogo više pogađa ova situacija nego nego Colbya, da je emotivniji, da je na konferenciji drugačiji, da je za sve ono, videlo se da je ljude besan i to je upravo ono gde to može to duče od game plana na kraju. Recimo onaj eye poke na početku, ti vidiš da je ok, on je toliko iskusan, mogu ja da pričam i sa tobom i da sparingujem i on, znači to već dođe iz godinama i sa iskustvom, nije prvi put da on priča i sa sudijom i sa uglom i sa protivnikom, ali nekako početak meča on već nema fokus na meč sam, da. Već je fokusiran na Herb Dina i odgovara mu i ono, naš, time daje šansu ovom da stvori bolju poziciju, tranziciju,
gde ga on na kraju slomio totalno, uzo leđa i izmaltretirao ga u prvoj rundi, sigurno ga je to dosta isporemetilo i kondiciono mu dosta uzelo. Druga runda je najbolja Masvidalova na meču. S tim što da, slažem se i isto Herb Dean je napravio dve greške, prvo što nije video taj eye poke, a drugo onaj udarac u genitalije, isto nije video da mu Jorge nije rekao, ne bi prekinuo. Tako da je on nekako kao da se zbunio, jer opet kažem, radi se o velikim rivalima gde, znaš i sam, ono, kao kad igraš futbol i basket u kraju, ne treba samo kvalitet za pobedu, mora tenzija, mora nekad i da ono, ne da varaš, nego jednostavno da budeš prljav, razumeš da bi pobedio, znaš. Tako da mislim, on da li te uhvatio za šort, za rukavicu, da li je pokušao nešto, apsolutno je to očekivano i ti kao sudija mislim da si mora da očekuješ tu sve i svašta. Mislim, tu imao neke dve greške, ne kažem da je to ona, ali opet kažem, da je prva runda zamisli prekinuta, nije bilo kontakta, opet bi krenuli u stand-upu, kažem, pitanje, verovatno bi izgubio meč, videlo se da je Colby velika razlika i u kardiju, i u rvanju, i u pritisku. Samo kažem, drugačije, onda kasnije, eto, Masvidal je imao drugu rundu dobro i četvrtu, čini mi se, da je imao ono da ga je pogodio dal desnim krošeom i u direktnu bradu i ovaj ga zaljulja, ali neko kao da nije imao snage da ga finišira. Da, da. Znaš, nije imao ono snage da pojuri i sad će da ga melje naravno iz minut dva da ispuca. Nije prirodno imati snage, on je Covington, ja kad kažem đavo, to je lik koji ide non stop napred. On uvek ide napred. Peta runda je baš bila deklasiranje. Znači, ono, kako su pali na pod, to je bilo to. Nemo kažem da meč nije ispunio očekivanja, ispunio je. I ono što mi se svidjelo upravo ono posle meča, to je ono što sam pričao uvek. Dvojica se ne voli, to je to. To je to, ja ne znam šta je s ljudima, mislim vidi, apsolutno pružiš ruku, respekt, ali ako dođeš nekim da se vređa porodica, deca, žena, kako brate ti pružim ruku, mislim, ono, normalno da ću te mrzeti i izgubio meč, gledat ću, razumeš, ono. Tako da je meni Masvidalovo ponašanje i koga je totalno razumno i okej, na kraju nije fejk. Jer vidio si sam koliko puta si hajpoje, brate, biznis, brate, ovo, ljube se, žvale se tamo, ono, samo što ga ne izvede na ručak večeru, izvadi prsten da ga zaprosi i kao, pa jebe mu mater, ono, ja se osjećam kao borac. Ne, prevare. I fan, prevare, znaš, ono, sve ja razumem da se hajpoje, ono, ali onda ako već ide do prelaska granice, gde sad, recimo, Poirieru proživa ženu, dovod, ono, istina, mislim, kako, brate, da se izgrlimo i izljubimo? Ne mogu te zovem na slavu. Znači, nema, zna se šta je sportski neki trash talk i šta traže organizacije i dokle se ide, ovaj, u te neke granice koje se meni ne sviđaju i po meni Colby jeste seronja, za neke stvari ga volim, ali gde ćeš raditi te stvari? Nisam spreman da to radim. Ne postoje pare koje bi to radio, mislim. Meni je Colby Covington možda jedini borac za kog sam onako imao mišljenje da ga nisam voleo i da sam ga mrzeo, a sad ga toliko volim i poštujem, jel ne, mislim, okej, okay, on priča sranja i nije, mislim, videli svi. Sigurno je on privatno drugačiji. Jeste, to je, i Veličković u intervjuu je rekao to, pričajte nije zajedno, i on je sam rekao, okej, okay, on je skapirao biznis, ali pustimo sad tu stranu, on je lik koji kad uđe u oktavu, on ide samo napred. I on se ne menja, bio mu ja protivnik, Usman, ti ili Masvidal, on ima svoju taktiku i njega ne zanima ko je na drugoj strani. Jeste, i to je liko i manji od svih. Slažem se, s obzirom da je borac koji za oko nije lep za gledanje, da. Nema savršene neke tehnike. Nema nekako, naš, nije nekako, ne znam kako da kažem, opet mi je drugačije kad gledam Habiba ili nebitno koga, Usmana ili kogod, Kormijera, kogod se pojavio od tih nekih Hrvata, nekako on mi nije lep za oko, a izvuko je maksimum iz sebe. Radnik je, to se vidi, kardio ide napred, pritisak, ovaj, i upravo napravi taj dog fight ili šta god i stvarno svaka čast, ne može ništa da mu se oduzme. Jeste, to i napredo iz svakog meča i hoće da se potuče, iako mu taj stand-up nije jača strana, on proba uvek svaki meč, ono. Nema šta, mislim, ono, definitivno, sad, da li taj meč njega i Poirea ima smisla, Poirea je opet manji čovjek, ali opet kažem, svi mi znamo koliko ti ljudi skidaju kilograma. Ali da, ne znam da li znaš podatak, to je, mislim da je Colby pričao u jednom intervjuu da Poirier ima više kila nego on. A radi moguće. Dve kategorije ispod njega. To nije moguće, ja sam to doživao da Majberg taj sumom na Tajlandu, kad smo pričali da kaže čovjek da ima 91-2 kile, ja u tom momentu imam isto tu kilažu i radim 8-4, on čovjek radi 7-0. Da. Mislim, kako? Dve kategorije čovječe. Tako da meni to apsolutno razumljivo, mislim, pogled Paolo Costa koji skida sa 107 kila,
većina middleweight, pravih middleweight boraca skida sa 100, 103, 4, 5 hila. Imaš Darka u teško, koji radi super teško. Tako recimo. Je. Mislim, sam gledao po krajca neki intervju ili bio podcast i da je rekao da je Alessio Sakara na njegove oči i kamp krenuo sa 111 kila i radi 84. 111 kila. I jednostavno, ono, kažu ljudi nema veze s kim. Ima veze, vidjeli ste Adesanju sa Blahovićem. Ima, da. Znači, jednostavno, ima veze, apsolutno ima veze i snaga i dominacija i ne možeš ti da pokidaš možda nečiji grip, da ga skineš, tehnički kogod da si dobro potkovan, kako ćeš ti ono Mengano izvući Kimuru, evo da ja ti ga, ili nebitno, daj mi sad nekog momka iz sale sa 70 kila, ja mu dam ruku ovako, ne može da mi slomi Kimuru, kako će mi slomi, mislim, ili šta, jednostavno, apsolutno ima to važnost svoju i sigurno da je boks, da je udarački sport, rekao bi okej, okay, nema greplinga, nema pritiska na žicu, nema dole partera, skrembla, ustajanja, umaranja, to je nešto drugo, ali ovde i takako je bitna i veličina i snaga, ne kažem da je presudna, ali bitna. Nisu za džabe ljudi izmislili težinske kategorije, mislim. Fali kategorija, ovaj, mislim da je nešto najrealnije na svakih ten na englesu sad, svaki 10 poundi da se ovaj... da se menja kategorija i upravo fali par tu. Igle uradio dobro stvar, uveli su između 74 kategoriju i granicu welter kategorije nije 77 nego 79 i po. Da. Tako da ali to nije ovde... loše. Fali još jedna 8-4-9-3 između. Nije mi jasno zašto se svi toliko, sad će ispasti zašto je moja kategorija fokusirana, te niže kategorije, a šta je sa razmakom između 8-4-9-3 9 kila čoveč. Meni je 8-4 pakao da skinem jer ne zato što skinut ću ja 14-15 kila, nego što sam ja vižljast, vretenast, mišićav, nema mnogo masti, ja moram bre da odcepim od mišića, moram da sam na striktnoj dijeti, da patim da bi skinuo. A mali sam za 9-3, opet kažem, doći mi čovjek od 110, 115, mislim, sedi se Kormijera, 112 kila, radi s Miočićem, kao poluteškaški šampion, ovo ima 110 na vaganju. Doći mi čovjek koji je teže od mene 10-15 kila u početku kampa. Da. Mislim, evo, najbolji primer, stavi Acu Rakića pored mene koji radi 9-3. Tako je. Viši za pola glave i teži 15 kila, boleščina, šta je ono, razumeš? Dobro. Tako da, ovaj, fali sigurno kategorije, ali mislim, jebi ga. Ne može sačigledno sve. Mladi sport, bit će još tu dosta promjena. Da se vratimo na UFC 272, co-main event, duel 2 su navodnika, dvojice Brazilaca, Rafael Dos Anjos, i Renato Mojkano, nažalost, ostali smo uskraćeni za meč, za titulu za najboljeg Rafaela između Fizijeva i Dos Anjosa, eto, Mojkano je pokazao veliko srce. Znaš šta, meni je Dos Anjos najjači gatekeeper u toj diviziji. Jest. On je baš pravi gatekeeper. Znači, ono, njega moraš da prođeš da bi ušao neki top 5. Jedan od najkompletnijih boraca. A težak, tvrd, potkovan. Da, svugde. Đavo. Bivši šampion, mislim, eto, u 37. godini čovek, kako izgleda, kako se bori. Nemo, mislim, ja sam i mislio da će on pobediti i ispostavio se tačno. Njegov game, mislim, ništa, ono, konstantno je pritisak, rušio je, držao je Mojkana, napravio ogromnu štetu, na kraju je došao do pobede relativno lako. Mojkano je isto tvrd borac, onako šta znam, dobro je ispalo to kako je moglo, mislim, teško je naći čovjeka koji će da uskoči, a opet kažem, UFC, to je velika pozornica, co-main event, mislim, ja ne znam kako ljudi, sem koji nisu u situaciji kao Islam Ahačev, da čeka title shot pa ću da odbije meč, ali ako si u nekoj situaciji ispod ili tu si, treba se provjeti što ti je idealno, da uletiš i da napraviš nešto i... Mislim, seti se samo Masvidala koji imao 40 mečeva i jedna godina mu je trebala da pričali smo baš juče o tome da je bilo masu boljih boraca od njega i po titulama i statistici imaš jedno Cain Velasqueza ili Jose Aldo koji su uzeli više main eventa, title shotova, osvajali titule, bili neporaženi godinama, pravili su to što i manje imaju pratioca i para i pozornosti i sigurno nisu pay-per-view borci, pola njih koji su, imaš šampione koji danas nisu pay-per-view borci. A imaš Masvidala koji... Imaš Masvidala koji, tako kažem, ono, nema šta, respekt totalni za njega i ne mora da znači, ali jednostavno to je ta neka šansa da ćeš ti ja napraviš nešto, pa sjeti se onaj Buckley, beš napravio onaj kick, onaj... Nije bio short, no, ja ću ti kažem, desi ti se tako nešto,
šokiraš sve. Trenutak, prilika, eto, pogotovo i velika pozovnica, veliki pay per view događaj, mislim, to se ne odbija. Mislim da su tu najviše, da su tu u principu, da je tu pro neki laža, treba skinuti. Sećaš se Usman kad je, ko je beše tad otkazao meč, kad je Masvidal uleto i kad je skido, ono, nenormalno. Burns je otkazao. Burns? Da. Za 5 dana čovjek skinuo, bre, ne znam koliko kila nešto. Gledao sam, imao i ljudi na YouTube, onaj, katastrofa. Na kraju organizacije, mislim, i ti da si organizator, sigurno bi više poštovao takve borce koji kada ti treba uskoče, nego one koji eto kalkulišu, opa, pardon, i čuvaju se, mislim. Pa, pogotovo kad je pay-per-view event i taj UFC event sa rednim brojem, 272, pa sledeće, da. 272, to su uvek glavni eventovi koji gde ti treba, ovaj, upravo neka sigurica, mislim, ali oni sigurno imaju toliko boraca na rosteru, najveće oni uvek zamenu. Samo opet kažem, oni su toliko jaka organizacija da je njima nerealno da se sad, ne znam, Rafael Dos Anjos bori s nekom koji je došao iz Contender serije. Nema, znači, opet nema smisla. Opet i treba, opet i treba neko koji u top 15 da uleti, znači. Slažem se. A opet, to sam pričao u jednom momentu s Ovašem Medićem, mislim, ti kad dobiješ te ugovor 4 borbe, ti imaš to, ne znam, 10, 15, 20 hiljada, opet, i što bi neko uzeti... 12 plus 12, da. Prelazno. Sad, što bi neko radio 12 plus 12, lupam sa Dos Anjosom, problem je, razumeš, to je meč koji trebaš više da naplatiš, tako da i tu ima isto dosta kalkulacije, matematike, ali ono, svakako, pobeđuje i bit će za tebe, što se kaže, budi atraktivan i nema zime. Slažem se, nema šta. Tag Nasty, Bryce Mitchell je još jednu dominantnu predstavu imao, pobedio je Edsona Barbosu onako poprilično lako, možemo slobodno reći, opet je nametnuo svoj stil, pokazuje da je jedan od najdominantnijih grappleva danas u UFC-u, mislim, onaj lik je stvarno nevjerovatan. Ja sam mislio da Barbosa možda ima ipak neku šansu, tvrd je da će nešto da ovaj, sa Burgosom, kako se zove, onaj se krljio i sa razno raznim ljudima i ono da si mislio da će nešto i nekako ono, ne možeš da ga otpišeš, znaš. Tu je, mislim da će da bolje odradi taj meč, međutim, sem tog prvog takedowna koji je ovaj, izgubio u prvoj rundi, gde je uspeo i da brani, i da se bore za ko će ono, da upameluje, ko će da ima bolju poziciju, ko će kontroliše ruku, ko će šta, tu od prvog, posle sve ova druga rušenja su bila na neki timing, na centru oktagona koje on toliko loše, kao da je zaboravio da radi MMA, ono, radi dječko kickboks i samo lik je potonuo i iste sekundi kao ga dodirne baca ga, tako da ovaj, podbacio je definitivno taj meč, šta reći, Tag Nasty mora se pozdraviti, da, mora se pozdravi ovaj, njegov potez na kraj meča, s moje strane, da se ovaj, te da se odrekne pola svog pursa, 45.000 za dobrotvorne svrhe, na kraju to Dana White rešio i opet tako, to je okej, okay, skroz. Dečko koji živi ono kam prikolica ranč, ono ludilo Texas, to, klasično, znači ono ludilo. Čudan jako, ovaj, nije mi interesantan i zanimljiv nešto, ali eto, taj grappling je toliko dobar i brutalan da nema šta, mislim, dečko je tu zaslužan desno. Ne znam da ljudi znaju, on je pretprošle godine, pred korone, ili kad je krenuo, ne, pred koronu lažem, bio u Beogradu, on se javio Kukolju preko nekih prijatelja, teo je da vežba judo, da malo parte radi, došao je to, treniraju vinu, ne znam, nedelju dve iz Kukolje me radio judo i što kaže Kukolj, ono, veverica, kaže kako uzima leđa, kakav grappling ima. Ono, high level, a onako da kažeš mali čovek, mislim, ona radi 66, on ima 75 kila, da. A pritom Aca kukolj ubica na podu. Da, a Aca, ono, atletizam worldwide. Da, znam za to šta reći, mislim, očigledno, eto, to je to. I doći opet u Beograd, eto, baš bi volio jednom prilikom da ga ugostim ovde i... Što da ne, pa ja verujem da bi ti se onaj lik odas. Ma da, onaj lik je totalni blejač, lagan, da, totalni. Slažem se. Kevin Holland, Alex Oliveira, zanimljiv meč, onako... Taj meč sam ispratio, da. Iznenadio je Cowboy na početku. Da, Cowboy prvu rundu dobio, nema šta, ima i dva rušenja i više pogađao po meni. Za tog Hollanda, ne znam, slušao sam recimo podcast kod Joe Rogana gde ga je trener upravo hvalio da je jako neverovatno talentovan, da nikad nije vidio talentovanijeg borca, je toliko dobar da će ljudi tek vidjeti. Ali nekako, eto, šarenje, nekako, traži kategoriju, imao je 2-3 poraza. Kad treba da pobedi, izgubi. I ovaj je isto imao 2-3 poraza, tako da to uparivanje bilo dobro, s oboje imali 2-3 poraza niz, slagaću, neko će me možda ispraviti. Uglavnom, druga runda, eto, uspeo je da iz gubitničkog ovaj, situacije da se vrati, da, ne mu kažem, nokutira, ali završi ovaj Oliviru i...
pokazao je opet silno neki kvalitet, ali ja recimo njega ne vidim kao nekog tu top 3-4 lika ili budućeg šampiona. I upravo tražim to što je trener, toliko, ne znam da si slušao taj podcast od Joe Rogana, nije loš, toliko ga je ovaj hvalio da je vanzemaljac, da za kratko vreme kako radi, trenira, koliko je talenton, ali očigledno ima neki problem na meču i dalje. Zato i poslednja borba na main cardu, Sergej Spivak je pobedio Greg Hardija, da li si to očekivao? Pa jesam, iskreno ne znam zašto UFC drži ovog Hardija, sad im izdima skoro 7-6. Dokazuje da nije taj... Nema šta, opet kažem, teška kategorija je u svim MMA organizacijama uglavnom najtanja, najmanje kvalitetni teškaša ima u Evropi i svetu, što je prirodno, čovjek treba gabaritom biti nenormalno velik ili te MUA kategorije. Definitivno meni ne zaslužuje kvalitetom biti tu i veoma lagana pobjeda, rutinska, moldavskog borca. Da. To moldavski. Da, ja sam isto mislio da je Rus. Čini mi se dva rušenja u prvoj rundi, GNP ništa uzeo, jako pozicionirao, baš je lako rutinski završio meč. Ne znam šta bih rekao. I on je ozbiljna atleta, ozbiljna macola, mislim, bivša NFL zvezda, ali eto, dokazuje da ne možeš ti preko noći da dođeš u... Ok, možeš, mala je ta konkurencija, ali ne možeš nešto ozbiljnije da napraviš. On možda pobedi borce kao što su Tafa i ne znam, tu neki od 20. 30. Hvala. Mesta, ali za dalje od toga nije. I još jednog borca bih volio da prokomentarišemo na ovom i za ovaj card, radio je preliminarni deo, to je, kako kažu, najtalentovaniji član porodice Nurmagomedov Umar, eto, pobjeda vrlo lagana protiv Briana Kelehera. Ja iskreno očekivao sam pobjedu Nurmagomedova, ali nisam očekivao da će tako lako preko Kelehera, koji je tvrd borac, tu iskusan, mnogo mečeva, baš onako izgledao. Isto, ovaj, cela ta ekipa je jeziva, kao jahači apokalipse idu i čiste kategorije. Šta reći isto i za Mahačeva, mislim, koja je ono identična kopija Habiba, čak sa možda boljom verzijom da. Boksa. Kontragard. Da, ovaj, ne vidim kako će, ovaj, ako ne dobije Oliveiru sledeći meč, mislim da to je realno meč koji treba se desi, mislim da će on biti šampion kad tad, ono, to je neka činjenica i Habib je očigledno vrhunski trener, kao što i borac, i da je zaposeo ulogu tog mentora, kao što je bio njegov otac svima njima, tako da očigledno on ima tu neku misiju u glavi da nasledi to što je otac njegov započeo, sve ima neki, sigurno oni imaju neki svoj plan. Razvađen i mislim da ono, nema šta, gledao sam i Javier Mendes koga hvali i da su tu i ništa me ne začuđuje, mislim, svi znaju šta ta ekipa radi, da. Za dosta stvari su jednostrani, kao da. Znaš da će da ruše, da drže ko, ono, neki, neke pozicije u žicu, ono, uz kraj oktagona, da će da, ne znam, uvek kontroliš neke primarne tačke sa nekim sekundarnim hvatovima, ono, da rade, da zaključavaju, mislim, jednostavno su napravili evoluciju u tom grapplingu za MMA, ali toliko su dominantni, ono su drugi, ti znaš šta oni hoće i... Tako je, i bukvalno su izmislili, eto da kažemo, i neki novi pravac, neki nova pravac taktik, ali ljudi kad kažu, Habib dobar rva, ljudi, nije to samo rvanje, to je grappling, on ima bolji grappling nego rvanje. Mislim, ima ljudi koji možda bolje rvaju od Habiba u UFC-u, ali nemaju bolji grappling kod njega. Prosto je nevjerovatno, oni znači, nisu ti oni lupan kao Covington ili kao Usman da te on smara, on te završi. Slažem se, ovaj, i sigurno da je Habib tip borca koji traži kraj oktagona žicu, koji nije lik koji dominira, sigurno da mu je vrhunsko rvanje i na sredini oktagona, ali nije taj tip koji traži kontrolu na sredini oktagona, nego upravo gde će imati pomoć te žici, da zna da iskoristi apsolutno sve, i jedan od redkih koji je počeo da kontroliše upravo kukove i noge, a ne gornji deo tela. Nema šta, napravili su, mislim, sad to ljudi nazivaju dagestani handcuff i ovo ono, i tehnike razno razne po njihovim imenima, ali očigledno su napravili tu evoluciju i vrhunski to rade. Tako i niko nije modern grappling za MMA, kako bih rekao. Niko, jedini ko vidim da tu na parteru, ovaj, radi po meni, ovaj, isto vrhunski i atraktivno, to je Charles Oliveira. Neverovatno kako ima završnici i parter, i uvek je ona nedoumica. Dustin Poirier kad ima onu giljotinu, da bi to verovatno Oliveira završio.
kad je bila ta situacija s Habibom, ali ostaćemo uskraćeni za taj meč sigurno. Slažem se. Šta misliš za Mahačeva? Eto, bile su neke prozivke Konora, onako baš burne. Šta? Da li ono, što kaže, puca u prazno ili stvarno tako misli? A realno, jel ti misliš da bi Mahačev dobio Konora sad? Mislim da bi ga, da, poprilično lako mislim. Mislim da to 90% ljudi iz MMA community je sveta, ono misli. Znaš, čovjek, nema ga, ne trenira, ne bori se, tu je, divlja, drogiran, kači slike, storije. Kako je notekao da je on pun alkohola i ko zna čega, ono? Kupuje Chelsea, mislim, kupuje ono, on je toliko, njemu je dan toliko u nekom haosu. Ne znam, to sam komentarisao sa samim, sad, ne možeš, brate, ići u teretanu, u Gucci, nekim okasinama, Rolexom i dižeš tego i treniraš. Mislim, možeš, ali, brate, ti si u mindsetu s Rolexom iz Gucci patikama, ideš da treniraš, bre, kondicioni trening, strength and conditioning i ostalo. Malo, malo neko u glavi nisi jednostavno spreman za to, a kamoli zamisli za neke sad težak život, ili težak život u smislu se ti fokusiraš, otputuješ od porodice, živiš, znaš, vodiš računa, disciplin, gladan si, opet si, ono, vratiš se na ono gde si bio pre toga, znaš, mislim da je to jako teško, ali sigurno da on jeste kvalitetan borac, ali sad kad mi kažeš, ja mislim da on ne može dobije Fizijeva, ne može dobije ovog Rafael Dos Anjos, a ne, mislim da bi mu Gamrot napravio problem trenutno, koji je 11. 12. 13. kontender, a ne ovi na vrhu. Čovjek nije u sportu i nije mu glava u sportu, i bolje i nek ne ulazi nego da ulazi, eto mečevi kao Cowboy Diaz, ne znam, Masvidal, čak eto i Masvidal je dosta kvalitetniji od njega, ali opet to su neki mečevi možda koji bi trebao da se drže po meni. Ali opet na stranu sve to je verovatno najveći MMA borac svih vremena. Jeste, i čovjek koji, da nije Konora mi možda danas ne bi sedeli ovde, možda ja ne bi imao moj projekat, možda MMA sport ne bi bio ovoliko globalan, mislim možemo da ga volimo, da ga ne volimo, ali lik je napravio pravu stvar. Kažem najveći, ne najbolji, ne najkvalitetniji, ne ništa, samo jednostavno najpopularniji, neko ko je uzdigao celu priču i od koga su, što ti kažeš, i novinari počeli da zarađuju više, a kamoli borci, sponzori, tako. Znate, neki sinonim za sport. Jebi, meni je samo krivo što je, nije se duže zadržao i što je imao te ispade i što ono, mada, znaš šta, opet on je, on jeste borac, to ne može niko kaže, on misli da će se on vratiti kad tad u oktagon, znaš, on je lik, on očigledno treba to i koji spontano to radi i uživa u tome, sad pitanje je koliko ima kvaliteta da se nosi sa ovim novima, jer što si onda ti, ja mislim baš iz komentarisao Dustin Poirier kad si radio meč s njim, on je odradio recimo 15 borbi između njihove borbe, tako neka cifra. A ovo je odradio ne znam koliko. Imao je pauzu da nije trenirao godinu dana, znaš koliko to znači? Mislim, znaš po sebi. To je velika razlika, velika razlika. Jeste, slažem se. Imamo mi ovde jednog sličnog takvog u smislu koji je to najveći, koji isto dosta pogura MMA sport na ovim prostorima, ljudi mogu da ga vole, mogu da ga ne vole, ali moraju to da priznaju. To je tvoj dobar prijatelj i moj šef, Vaso Pakočević. Kako vidiš na njegov psiho TV? Da li te je strah da nešto ne kažeš pogrešno pa da ne dobiješ epizodu? Lik, ne možda me ukanali više no što me ukanalio za sve ove godine. Šalim se, mislim, naravno, on je specifičan lik koji taj posao, očigledno, ima prirodno to u sebi. Ga priloči ga kamera, hoće ga ljudi, hoće, mislim, neverovatno. Neverovatno koji ima harizmu i tu neku energiju da se ljudi lepe za njega, mu prilaze na ulici i da bilo šta. Mislim da je on to treba i ranije da uradi, ali nikad nije kasno i sigurno mu je to pravi potez. Evo Nina mi je pre neki dan pratila, ne znam gde sam bio, išao sam digam karte, svoj mojom je kaže ako ne dođeš do dva, reći ću Vasi da ti snimi epizodu na Psiho TV-u. Počeo da mi preti epizodama. Već se snimio sparing, ono, kud više. Da, već više. Me tamo vređaju, neće valjda više. Šalim se, ne, mislim da je to stvarno to priča i opet se vraćamo na sve ono, ranije što si ti rekao da možda Conor nije bio, ne bi sedeli sve, znači jedno sad vidi, ja ne znam, u svakoj državi imaš toliko podcast platformi, emisija, ljudi koji se bave tipovanjem za mečeve, koji analiziraju mečeve, pričam na amaterskom nivou, ne samo od organizacije zvanične emisije, zvanični komentatori, nego sa strane. Mislim da je to toliko otišlo i što je normalno, apsolutno, ne možeš da izbjegneš kada je ovaj sport toliko postao popularan da ga svi gledaju.
Mislim, sad ga imaš na N-Sportu, na SK, na Areni, mislim, svugde se prenosi na TV-u. Da, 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 i ljudi u novinama pišu o tome i publika ozbiljno razume sport. Nije to više ono, e, kao gore i dole, da dele na partevi, na... Pred zgodne sam mora torrente, skida meče, da jurim, da ne mu nađem... Dešava mi se da svoj meč ne mu da nađem. Pa molim organizatora, ako ima neki CD mi pošalje, da meni... Uđeš na Fight Pass, imaš 50 organizacija na dan kad je UFC. Znači jezivo, koliko mi se hvala Bogu da je toliko napredovalo i nadamo se da će još više napredovati. Znači ima potražnje, ima ljudi, ima pregleda, automatski sve ide na gore. Hteo sam isto da porazgovaramo jedna od poslednjih tema večeras. Danas. Aleksandar Rakić, eto, njegov duel sa Janom Blahovicem je pomeren za termin, eto, koji je to saznaći suskava, da ne pričamo. Šta misliš o tom meču, eto, Aca je na korak do napada na titulu, da li bi mu pobjeda nad Blahovicem osigurala to i generalno kako vidiš njegov meč? Pa sigurno da bi osigurala i apsolutno ne vidim kako će Jan Blahović njega da pobedi, iskreno ti kažem. Eto, toliko mi je, veća mi je razlika između Rakića i Blahovića nego između Kolbija i Masvidala, iskreno. Znači, meni je Aca toliki favorit da, ono, što se kaže, kuću bi stavio na njega na tom meču, misli da je toliko napreduje, toliko ulaže u sebe, toliko je bolji iz meča u meč, samopouzdanje, sve. Eto, samo što ovaj, normalno te neke stvari oko marketinga, što dolazi iz Srbije, trenera u Austriji, sve to što se izdešavalo nekako ono, ovaj, mu oduzima, u smislu teže mu je doći do title shota, ali ne mogu da ga ti izignorišu kad počistiš sve. Znači onako Jana izdominira, mislim da je Jano velika greška što je prihvatio taj meč, jer on sa Rakićem ne dobija mnogo na hajpu, ne dobija ne znam, na nekoj popularnosti, nije dobio neko, neće dobiti neko zvučno ime u Americi, kad pričam, ne, za nas. A kupio je sebi potencijalni poraz? Kupio je sebi najtežeg protivnika, da, sigurno u 9-3. Mislim, da, realno, to je Jaca sam spomenuo, svi oni zovu jedne druge, ko je ikad spomenuo Rakić? Mm. Samo Smith se nešto zbunio, mislim. Ali on imao priliku, mislim, pa šta? Smešno. Tako da, ovaj, mislim da je Rakić tu... Mislim da Rakić je i njega i Tekšeru i ovog Prohasku da iznominira. Mislim da je Prohaska tu najteži matchup samo zbog stila, zašto je lik neartikulisan u stand-upu, baca neke stvari, ali čim dođe do rvenja grapplinga, mislim da ga ovde će godo slomiti na polu. Eto, kao što je Soldić dominantan ovamo i koliko sam hvalio, mislim da će Rakić da uzjaše ovu kategoriju i da će biti tu dominantan. On, njega vidim kao dominantan, ni Blahovića, ni Tekšeru, ni neke šampiona, kao smo pričali, ne znam sam s tom spomenuo, Vitakera za Adesanju, jednostavno ne vidim ih kao da će da vladaju tom divizijom, njega vidim, bez obzira što je naš i što ga volimo i pratimo i podržavamo, jednostavno, dečko ima sve atribute i mentalnom glavom je tu i radi. I kompletan je, ne možeš da kažeš da Rakić negde nije dobar, da mu nešto fali. A nije taj tip koji će sutra kao Conor da ide da bije ljude u... da bije, da. Mislim, je, vidiš to po karakteru, njegovoj disciplini, da. Meni je bilo jasno Soldić kad je rekao znamo koliki priče vi koji ste u FD-u i do... Znaš, mala je ova sredina, sazna se sve. Kad je Soldić u intervju sa mnom rekao, kaže, ono, ja sam okej, okay, ja sam profesionalac, ali Rakić je nivo iznad. Yes, yes. Pa istina, nema šta. Tako da to bi bilo jasno i nema tu šta da nema se priča. Nema šta, mislim, ne mogu da otkrenem sve stvari normalno, ali pff, ja sam isto vidio nešto i ono daleko, daleko, daleko ispred svih, što se kaže kao Cristiano Ronaldo fudbal. Što se tiče ulaganja, discipline, treninga, izvan treninga, života spartanskog, to je on. I sviđa mi se eto da pohvalimo i njegov ceo tim, ono što on radi. Bio je tu veliki kampo. Izvini što je prekinuo, upravo dokaz. To sam teo da. Za velike džimove, kampove. On je bio video, ok, pokupi tamo neko znanje, stekao je kontakte, iskustvo, video je da može se nositi s najjačim. Ali nije mu baza da on ode pred meč, da bude dve, ono, dva meseca na Floridi, na ATT-u, da se krvlja tamo s majmunima. A normalno, zato što ti ćeš da odeš na ATT, ATT ti traži, ne znam, verovatno, za njihove borce 5% prsa od, za meč, možda za nekog drugog, ali jednostavno oni tebe gledaju kao projekat. Nema familije, nema prijatelja, nema, znači on te gleda i njega boli dupe da li ćeš ti, neće on plakati ako ti izgubiš meč. A ovo je njegova porodica, bukvalno... Oni žive zajedno. Žive zajedno, prate ga od prvog dana uz njega, rade za njega, žele mu dobro, misle mu dobro, energija je dobra. Nije to samo odem ja i sad će ovaj trener kao, aha, mi ćemo ovo i sad će on da te nauči, šta, misliš, šta će me nauči, ne znam.
Znaš, jednostavno mora neko se bavi s tobom i da radi na tebi i da skill ti diže konstantno cele godine, jer kako se meč bliži, sve manje tehničkog treninga, sve više drila, ubrzanog, kontinuitet, intenzitet treninga je mnogo jači, a treninzi su kraći, mnogo više sparinga, mnogo više svega, ne možeš ti da naučiš 5 nedelja pred meč, ne znam šta. Tako je. Možda vidiš neki detalj, sitnicu, da ako je pozicioni sparing, pa da vidiš šta ti je išlo, šta ti nije išlo, neke, mislim da, ne smaram i ne gnjavim ljude, ali jednostavno, to je jako dobro, on ode, vidi gde, vidi šta je, odradi neke sparinge, ali uvek ima svoju bazu i ta baza je kod njega kući ili on i cela njegova baza idu negde, da. Kao što je išu da, ATT. Da. To je prava priča. Evo sad idu u Göteborg, idu na rovanje kod babaka, kod braće Nejad. To je prava priča. To je ono... A zato je tu i da jeste, realno da... I plus, tako su studiozni, znam kad smo pričali za Jana, dopisivali smo se pre nego što je bilo potvrđeno i sad nešto kako, šta... Kad je on meni ono brzinski neku statistiku na što oni obraćaju pažnju, što oni gledaju. Ja sam tek skapirao koliko ja ne razumem MMA. Prate, oni su, to je ono high level. I nema šta mislim. To je najveći nivo profesionalizma da, koji da, sam ja video i čuo i nešto što imam i s njim iz kontakt, što mi on nešto prenese. Sigurno najveći nivo profesionalizma u našem sportu upravo vidiš kod njega. Mislim, i pogledaš njega i sve ti jasno, kogod prati njegov Instagram, pričali smo. Prate, i vizualno, kad vidiš onog lika, ono, kad vidiš sve borce, rekao bih, volao bih da izgledam kao ovaj lik, mislim. On ustaje, mislim, ono njegov, 6 ujutru ustaje, 7 je već završio trening, mislim. Radi na sebi toliko i van kampa ti ga ne vidiš da on jede neki junk food, ovo, da ono, čisto. Dečko je zacrtao nešto sebi u glavi, dok to ne ostvari, to je to. I kad ostvari, upravo ne mislim da će biti onaj lik koji će reći, e, sad sam se ostvario, sad me, ono, mogu malo da prekrstim ruke i nogića, ne, nego će upravo kad bude, kad zasedne tu, evo, upravo će biti ono u fazonu, e, sad ću da vam jebem mamu, ne mogu tako da se izrazim ovde, i sad ću da vas počistim sve i neće me niko skinuti. I ja ću da odem kad ja budem te, uvek, normalno može se desi poraz, ali to je moje mišljenje bilo za njega još pre par godina, kao i za Soldića isto pre par godina i mislim da nisam pogrešio, mislim što se vidi njih dvoje da ne možda kažeš. I još jedna stvar što mi se sviđa, konkretno kod njih dvojice imaš tu još možda par momaka, to su ljudi koji su tokom cele godine na 70-80% svojih mogućnosti, kada pričamo o formi i sada kada je taj približi se meč, to se podigne na 100. Većina ljudi ovde rekreativno shvata taj sport, znaš ono, ne treniram kad nema meč, kad se spreman treniraću 2 meseca, mislim na kraju rezultati ima tu, to i... Ima tu i za i protiv neke stvari argumenti, neki ljudi imaju porodice, neki ljudi imaju biznis, neki ljudi rade, neki ljudi ne mogu da priušte sebi nešto, ali opet za kontrargument mi možeš kažeš pa ni oni nisu imali, oni su došli do toga i verovali su sebi i ostalo. Nekad u životu mora nešto se poklopi, tako da klikne, možda je tu Soldiću bio upravo to što kliknuo što je našo Ivana, otišao na pravo mesto gde su ga primili i gledali, ispostavio se top. Imaš borce koji su radili nešto, pa jebi ga, juče slušam Bispinga kod Joe Rogana, mislim čovjek, 2 veštačka kolena, bez oka, ovako, onako, došao do šampionskog pojasa, molim lepo. Da. Mislim, razumeš, poslušaš, ima čovjek bre, ne znam koliko bre, 10-15 operacije. Mislim, šta da kažeš? On je isto imao ACL operaciju, prvi trening, koliko znam, puklo mu na drugom kolenu, vratio se. Nasa boraca, ono kad spomenuš operaciju, ja se ježim od operacija da. I ne znam da li bi uspeo se vratio, mislim, ja sam imao isto neki svoj presek, onda kad si imao lomove sa šakom, da li ću nastaviti, neću sastaviti. Razumeš? Znači, opet kažem, možeš uvek da daš sebi argument zašto da odustanem i možeš uvek sebi da daš argument zašto ne treba odustati i zašto treba nastaviti. Opet kažem, treba i da ti se nekad poklope neke stvari u životu, ali težak je sport, težak je sam po sebi, znaš i sam koliko nekih boraca iz top 15 radi privatno neke poslove, mimo sporta, pa opstaju. Pa opstaje. Imali smo primjer Geoff Neala koji je bio 15. borac welter kategorije i čovjek je ono konobarisao, mislim. Kapiraš? Ali ajde ti igraj u Manchester City ili u Liverpoolu, budi na klupi, ti si već sebi osigurao porodicu 3 koleno nazad, imaš 100.000 funti nedeljno. Ako je Ngannou radio jedan meč godišnji i uzeo 600.000, ljudi kad kažu uzeo mnogo više pay-per-view, mislim da Ngannou nije pay-per-view borac, iskreno, ili svaki šampion ima udeo, ne znam kako funkcioniš, ali mislim da oni, da čak ima i šampiona koji nemaju udeo u pay-per-view, vrlo moguće da je Ngannou jedan od njih, da ima, znači,
kompletnu cifru tu, ali hoću ti kažem, tebi nađi prvih 10.000 fudbalera na svetu su plaćeni, a možda i više od 10.000. Tebi ima neki lik koji možda igra ovde u Partizanu i Zvezdi, pa uzme približno skoro toliko para za godinu sa sem premijom. A ne šampion teške u takvom sportu, u najjačoj organizaciji. Neki Nagan uzo milion za taj meč. Povezo Mević 30% neki. Kampu 20%. Podeli to na 12, ono, mesečni neki prihod njegovo laganja i okej, okay, to je za nekog civila random dobra cifra, ali... Vrhunska cifra za nekog ko živi normalno, ali za nekog ko se žrtvuje... Ti si u nečemu najbolji na svetu, što je jako praćeno i toliko, po znacima navoda, si malo zaradio, mislim. Koliko god pričali, sam znaš koliko rizikuješ svakim ulaskom unutra. Sjao ti Bisping izgubio oko. Ovaj slomi nogu, ovaj... Mislim da se nije naplatio dovoljno, eto imamo lupom koliko borac u UFC-u, Diego Sanchez ili ne znam, Clay Guida. Nije si Kalidu šta se desio. Da. Eto i on se sveće naplatio, ali imamo dosta boraca koji se nije naplatilo. Evo ti pokojni Falcao, Bog da mu dušu oprosti. Čovjek eto nije se naplatio, morao je da dolazi na SBC da se bije, išao je po Rusiji, išao je po Slovačkoj, Češkoj. Ni, razumeš? To je ono što ako ulaziš u ovaj sport za pare i... pogotovo ranije, to je bilo nezamislivo, sad i ima smisla, ali opet što kaže ono Muhammed Ali, jedan u 100.000, daj Bože da nešto zakače, da ne kažem jedan u milion. Znaš koliko klinaca ima, pa evo ti sad znaš koliko klinaca ima kod nas, u svim salama u Srbiji, hiljade. A možda... Jedan će možda izaći. Jedan možda iskoči, razumeš. Kad kažem iskoči, ne znam da napravi neku svetsku scenu, da napravi nešto, zakače. A ne mora da znači ništa. Jako teško i nezahvalno, ali opet ono, vraćamo samo borački sportovi, sportovi realno siromašnih ljudi, gladni, Kamza Čimaje, vrhunski primer, prelažao je bolest, ne znam šta smo pričali, da imao rak neki, šta je imao, nešto, borio se 2 godine, nije ga bilo u Švedskoj, ranije još. Mislim, čovjek živao 2-3 godine All Stars gymu i ono, i evo, to je taj karakter sad. Evo ti Konav konkretno, i Konav je bio beda, došao je kao vodoinstalater, napravio je pometnju, tačno se vidi od kad je uzeo veliki novac. Teška vremena prave jake ljude, čvrste ljude, dobra vremena, lagodna vremena, komfor, ne možeš da... Što kažem, izde to Holyfield jednom pričao, da ono, ne možeš da ti ustaneš ujutru 6 i da trčiš, ideš na footing, a spavaš na svilenoj posteljini Versace. Nije... Kosi se, jednostavno, znaš, to može jedan u milion, koji je frik, kao upravo lupam Ronaldo ili Messi, neko koji je stvarno egomanijak i bolesnik, kogo to zvučalo sad pogrno, ali taka je, mora, LeBron James, ne znam, neko koji je stvarno na nivou, Federer, Djokovic, neko koji je uzo sve, pa i dalje tu prisutan i dalje ima taj kontinuitet, što je najteže, upravo je to najteže, da si konstantan. Tako da, ono, ne može to svako da izvede. Slaže se. I za kraj želeo bih da se zahvalim našim novim sponzorima. U pitanju je firma Ogistra Nutrition, jedan od prvih brendova koji se bavi uvozom suplementacije na našim prostorima. Posjetite njihov web sajt i uz kod Triangle ćete dobiti popust od 15%. Ilke, tebi puno hvala što si bio danas moj gost, baš mi je bilo onako drago da se ispričamo, eto, nadam se da će našim gledalcima biti zanimljivo. Nismo se dotakli nekih mnogo tema, ali u suštini pričali smo ono što se poslednje dešavalo, što je možda najzanimljivije, tako da nadam se. Sve, pa dobro, sigurno smo jedno sat vremena ovde se raskokodakali, tako da nije loše, ono, ja i ti uvek lagano to odradimo, spontano, tako da super, nadam se da će se ljudima dopasti i to je to, vidimo se uskoro. Takođe, hvala puno svima na pažnji, zapratite naš kanal na YouTube-u, zapratite Ilkita na društvenim mrežama. Eto, imali smo neku pauzu od nekih 2-3 nedelje, nismo snimali, tako da sada ćemo malo dodati gas. Ostanite uz Triangle TV, eto, i ko želi da nas podrži putem PayPala i Patreona, može to učiniti, linkovi se nalaze u opisu profila. Hvala vam puno svima još jednom na pažnji, hvala Ilke tebi i eto, vidimo se, Bože zdravlja, nekom narednom prilikom, jako brzo. Pozdrav, čao.